i da čujemo utiske. Pa dobro, dobra utakmica, malo teže prvo polovreme, oni su dobro igrali, kontrolisali, mi smo imali neku kontrolu utakmice, ali kasnije smo ušli u još jaču i agresivniju odbranu i tako gradili poen po poen, napravili razliku i priveli utakmicu mirno kraj. Svaka čast momcima, veliki rezultat, velike 2 pobede, vidite idemo februar mesec, tako krajem februara i idemo dalje. Tvoj utisak ukupno posle ove 2 utakmice o ovoj novoj ekipi Srbije? Super, stvarno je bilo sjajno, mislio sam čak da će možda biti malo teže, ali kao što vidite, momci svi stvarno ginu, od prvog dana je bilo stvarno na maksimumu i ponašanje i u hotelu i van hotela i na treningu i stvarno sjajno. Ove kvalifikacije su u stvari dosta korisne da se vidi koliko mogu igrači koji do sada nisu bili u prvom kolu. Pa dobro, to već nije, to je za trenera, mislim da li su korisne, nisu, ja znam da je nama dosta teško jer idemo gore, dole, jer meni sad tamo na Rusija to putovanja su haos, ali dobro, bože moj, mislim, nosimo se nekako, kako se Radulje došli iz Kine. Kako sad gledaš na cijele ove kvalifikacije i cijelu tu zbrku koja je nastala? Nisu to, mislim, mi ćemo se uvek odazvati šta god da bude bilo i naravno samo pod uslovom da li možemo ili ne zbog klubskih obaveza i tako dalje. Svi mi volimo da igramo za reprezentaciju i to. Mislim, meni je to najlepše nešto kada igram za reprezentaciju i to, tako da ja ću sigurno uvek biti tu. Bio je pun pionir danas. Bilo je sjajno, stvarno bilo je sjajno. Pa dobro, možda, da, ali je Gruzija, da kažem, malo atraktivnija od Austrije, pa je verovatno i ljudi su prepoznali u prvoj utakmici da nam treba još neka dodatna energija i stvarno je bilo sjajno. Odlično, hvala. Hvala. Ćao.